Hello ljudi, dobrodošli svi u još jedan moj novi video. I konačno, nakon 157 godina, mislim 257 godina za mene je tipa bukvalno kao da je juče bilo, snimam vam video oblačenje iz ormara mojih dragih komšija na moru. I ove ljudi nisam birala, tako da molim vas tipa nemojte da ih hejtujete u komentarima, da me pitate zašto baš sa njima snimam, nisam birala ko će ići sa mnom na more, to je izabrao neko drugi, ni ja ih pretjerano ne gotim, pogotovo ovu prvu ličnost koja će biti u videu. Seljančeva grupa. Ali šta je tu je, moram svima da snimam. Današnja tema za video jeste story party, jer je to nešto što je bilo baš onako najskorije. Dakle, u pitanju jedan vrlo glamurozan event, svi su se dobro spremali za njega. Dakle, ovaj outfit mora da kida, da puca bukvalno. Tako da, prvo idemo u ormar našeg poznatog tiktokera Miće, koji je nekada bio doktor, ali onda odlučio da bude samo tiktoker. Ajde, predstavi se, reci još više o sebi. Ćao, ja sam Mića, obrazovana osoba sa 300 SPB bodova. Boring, boring! Tako da idem u moj ormar. Ćao! Ovo je moje, a peri mi se ona košulja crna. A s kim dijeliš ormar? Stavio bih ti košulju crnu, ono moju. Što si stavio na dranji? Ali verovatno mokra. Pre svega jedna domaćica. Šta će? Kako? Koliko može? Kako može? Jesi ti i njemu oprao stvari? Sve smo oprozili. Bravo, Laki. Ajde, Mićo, ćeš mi dati da se obučem? Mislim, ne razumijem samo šta radi. Ja upravo ti spremam košulju, mokra je. Ali ovo ćeš da obučeš, ne možeš postaviti. To kao na gole grudi, jel? Da, na gole grudi, ali koje grudi? Mislim, ne vidim ispod ništa. Koje grudi? Imam ih, evo rade. Ovo ćeš da obučeš i ovo će tebi da bude kao haljina. Tako da... Ajde, idemo na presvlačenje. Idem da se presvučem, vam se javljam. Kako mi je outfit? Savršen, brutalno, pokaži detalje. Dobro, pomoći, da li ćete outfit, reci iskreno. A kao, košulja nije loša. Vidi, daj ocenu. To je haljina. Znači, od 1 do 10. Ali nije gotov outfit, zašto si došla tu? Šta nije gotov outfit? Nije gotov, dođi da ti ga sačekaj. Kako bismo potpuno dej outfit, dajmo i ove naočare, koje ona njema para da priušti. Uuu, Saint Laurent. Outfit je sada kompletan, idemo gore kod moje publike. Dakle, ajde da čujem. Bolje nego prije. Dobro. Sviđa mi se, ne znam kako ovaj konop ovdje ide. To je jedini konop koji sam imao, htjela sam da se obesim. Sviđa mi se naočale. Dobro. Naočale su mi dobre, pa mislim dobra je kao ova improvizirana haljina. Za muški ormar je ovo stvarno iskreno dobro. Od 1 do 10. 7. Idemo ti, Pave. Pa iskreno, meni se jako sviđa, ali mi nije za story party. Sviđa mi se tipa da odeš na večer možda u grad prošetati ili na plažu. A jesi ti vidio kako su drugi dolazili obučeni? Story park. Ovo je premija. 7, ajde. Dobro, ti? Meni samo nijasno što gdje si bez gaće pošla. Imam gaće. Dobro ti stoji. Dobro. Dobre su mi te naočare. Gola si. Dobro. E sad ne znam da li je to plus ili minus za story party. Da li ti boliš ili negativ? 1 do 10, daj ocenu. Gledamo za story party? Da. A stvarno izgleda, mislim s obzirom još da je muški, ovo stvarno izgleda super. Stvarno izgleda dobro. Ja moram čak da dam, ajde, vidi, nećeš da očekuješ od mene, ali jo majko moja. Ajde, daj ocenu. Jo majko moja. Moram se skupiti pratilici, ajde daj ocenu. Jadna je tvoja majka s ovo. Caro. Ajde da bude 8, zato što ti stoji dobro. Ali nije ni za šta. Ne, ali nije da ideš negdje napolje. Ti si motiva dao najviš ocenu. Pijuš i golim sisama. Ali to nije... Izjasni se povodom ovoga. Ima kosu preko, nisam iskreno ni primijetila sisa. Nisi primijetila, ja mi je rekla da ti nije primijetila sise. Nisam ja da si gole... Što potvrđuje moju teoriju da Lea nema sise. I ljudi, prelazimo na sljedeći ormar. Moj! Jeeej! Inače, ja sam ovo jako ozbiljno shvatio, ja ne mogu da dočekam, imam nešto u glavi. Everybody get it seriously. Da, i imam neku ideju u glavi, tako da ćeš vidjeti o čemu reći. Idemo odmah ormar. Inače, Lea, samo da znaš da sam ja sve svoje stvari na parfemi se pre ovoga. Stvarno, ne, zaradi kod Miće koji mi je dao tipa mokre stvari. Samo moram spogledati ovo. Ej, to je moja privatnost, gaće, ej. Dobro, plave, crvene, kondomi, a mi ćeš stvarno, pa stvarno! Marš! I ovo je moj deo, inače dosta stvari sam oprao, tako da ono što imam viziju za tebe, pošto znam da ti voliš bež boju i totalno sam u tom fazonu. Prvo,
Što znam sigurno da želim da gradim outfit oko toga jeste ova marama šerpica. Naravno. Možemo da napravimo kao Gucci, kapiraš, da ti ide onako preko glave, razumeš? I sad ja nemam naočare za to, ali da bude onako, kapiraš, tu. Dobro. Ili možemo da je zavežemo oko vrata, da se izaće da nešto. Dobro. Skinuo sam ovu košulju koju sam malo nosio, jer mislim da bi... Ovo smrdela sad. Jako mi se sviđa za sada. Dobro. Dole, šta ćemo? Ovako, mislio sam da probaš. Oni su jako baggy, široke. Inače, to što nosiš sada na sebi, ne, skinuo si. To je bio moj kajš. Či, da probaš. Znači, on je ladno lažirao. Da, on je lažirao. Ovo je moj kajš. A, to znači nije okej, okay, skidemo mu pojene, dobro, u minusu. Ne, nije u redu, tako okay. Da ćeš probati to i to. Dobro, znači ovo je neki kao vibe, totalno mi je onako boho, morski i tako dalje. Ovo možeš da staviš oko struka. Sad kao toliko ozbiljno je ovo. Ovo je samo outfit ako je story party na plaži nekoj. Vidi, Mićo, znači tipa imao si svojih 5 minuta, uradio si šta si uradio, još si lažirao i koristio tuđi kajš, što tipa donosi ti minus veliki. I maram mu da ne zaboravimo. Neću, svoj kosu, please. Pa, možda da upašiš tipa jedan deo, ne, to ili oba dela. Može, mama, such a style. Sad ja ovo ne znam, majke mi, kako se stavlja na glavu. Prvo da staviš na glavu pa ćemo vidjeti, možda a, stavimo sad. A, ja sam to sam... ovako stavljala nekada. To! Samo gledati. Stavim. Nije pogođena tema, toliki slej. Znaš ono, kad ti ovo daje vibe ako me loše ocene, sad kao kada toliko dobro napišeš sastav da profesorka mora ti da dobro ocenu. Lepa, ali gore, da čujemo ocenu publiki. Dobro, ajde da čujemo. Znači ti ne kritikuj ga, jesi imao svoju šansu. Meni ovo... Ovo podsjeća na Dušanovu pobjedički... Sad sam htio da kažem, meni je ovo super, ali ovo je, smo već vidjeli. Ja, ovdje se mi takmičimo, tako da kako bi vam rekao, ja moram da budem u takmičarskom duhu. Jako je lepo, ali... Jako je lepo, iskreno, jako lepo. Možda, nisi za story party, ali meni je top. A dobro, možda pa niš dječka, jasno mi je kao oni to izmislili. Da, tako. Ne, nisi za story party, tipa da bereš maline, super je taj styling, za komarce da te ne uje... Šalim se. Meni je ovo možeš... bolje od prošlog. Dosta bolje. I super izgledaš. 8. Ja volim kako si ozbiljno shvatili. Ja volim koliko ću te unakaziti, jema, plastičnim operacijama. Ima da budeš ko bumbar. Jako je sad nezahvalno zato što je jako dobar outfit, ali ako gledamo da li je za story party... Pa znamo šta se za promotion, to je i temu dobija, jedinica. Ti vam kažem, on niko nisi Lazarov kajša, prošli album, znači uopće nisam kvalifikovao. Ooo, to nisam... Nije mi u temu i samo zbog toga dajem sedmicu, ali jako dobro. Tipa, da je slobodna tema dobro. Pa, ajde ti bar budi objektivan. Ja ne mogu biti objektivan kad me ovako gleda. Ajde. Pa, meni se jako sviđa, inače bi dao 9 od 10, ali pošto nije za story party, onda ću dati 8. Ja dajem dvojku, pošto se ja valjda što ovdje pitam. Ljudi, iskreno meni ovaj outfit brutalan, ne šalim se, čak sam počela da izlazi skupo. Iskreno, ko je sljedeći? Pave! Došli u Dušanovu i Eminu sobu. A šta ti radiš u njihovoj sobi? Pa, moj ormar se tu nalazi. Pa ja baš nemam svečane odjeće koju bi ti mogla dati za ovaj event, tako da sad ćemo nešto sklepiti. Ja čekam. Pa, i čekaj. Uuuu, tipa ja cijela stanem ove pantalone, tipa ove pantalone su mi do ovde ovako, okej. A to i trija bili su isti. Jo, ne znam, one su te gaće jer su bijele i onda sam teška priča. A što ti to plavo tu? Ovo je bebe Dunja. Ajde, vadi to. Znači, ovo je tipa jedina osoba koju ja pomažem u videu. Ajde, daj to. Će da bude cool, kao ta košulja, nešto ćemo da vučimo, pa kao tu u sredini golo. Ajde. Zašto pomažeš u videu? Imaš ali kao ne možeš razloge za to? Imam. Super, ogrliću neku daj. Pomaži više! Ne, ja sam mislila da ti on mora birat. Ona je sve izabrala skoro. Žena je došla i kod je u Zari. Ne, kod je u Zari. Nije, nisam mu pomogla, stvarno. Ti treba da daš u ćoši da ti on izabere stvar. Nisam mu pomagala. A imao je tremu, prvi put je snimao čovjek. Ugolo te već oblačio prošle godine. Pa dobro, prošle godine nije imao tremu, sad ima. Hvala, Pave, idem ja sada da se obučem. Ja kako stojim i oblačim se i on ovako odvara. I kako je dvori, ja sam toliko ustao. Ja sam se ustao, strah, ja sam mislio da je drekavac. Znači, s ovim... I dalje sam golim da se obučim. Čekajte, da čekajte, nije gotovo. Samo neko tašno. Nije gotovo. E, okej. Dakle. Dobro. Stani da damo full body. A, ovdje?
Ajde, slušamo. Lazare. Meni ovo daje event vibes. Dobro. Daje mi, jako mi je classy, svedeno, mogla bi to da izneseš. Meni ovo osmica. Dobro. Dobro, ti si baš dobra osoba. Mića! Kao outfit ovako, ne znam, kao outfit za story 5. Ima da kažeš na to? Pa mislim da je harsh, zato što gubi. A to jeste istina, on diskvalifikovan, zbog ono kaiša što je ukrao. Slušaj me, mam. Pave, ja tebe baš jako volim, ali meni je ovo najgori outfit do sada. Stvarno. Pa meni isto, iskreno. Pave! Nekako mi je baš, tipa, ono, da odeš na kavu. A koliko se potrudio, tako je ispalo. Ajde, slušamo dalje. Lijepo mi je za otići pojesti ribu. Dobro. Pa na večer, ali ne kao za event. Dobro, od 1 do 10. Za 5. Meni jeste za event, ali neki onako event preko dana, da se tipa reklamira neki, neka krema, neki skin care, tako nešto. I ona je otišla, a sada ovdje ima neku kao torbu još i kao otišla u pa... I za to mi je lepo, za story mi nije ni malo. Kada ovako vidim, za sad mi onda Mići najgori. Ali opet je Mići naći najviše za story. Opet, jako je teško što si sad stavila tematiku story. Ovo nije za elegantan event, ovo je onda 5. Pa isto te jako volim, ali ovo je... Ništa ljudi. Eto. A malo je tužan, istina. Malo se smorio. Idemo na čiji ormar? Da li... Moj. Ajde, idemo sada kod Emu u ormar i da čekam to da vidim. Dobrodošli. Ovu sobu ste već vidjeli jer je ovo ormar za sve stanare ove kuće. Jo majko, mila me. Ja sam jako uzbuđena. Nisam znala koja će biti tema. Imala sam... Naravno, to je poenta, sve je na bum. Ovako, ja bi tebe najviše voljela u ovo staviti. Ovo je tipa baš elegantno, baš se sviđa. Bukvalno je prelepo, ali to je tipa XS. Ili, ajde, gold dress. Okej. Pazi, ili ovo još nikad nisam nosila, znači ovo je sa etiketom. Wow, znači direktno iz Zare na moje telo. I dobit ćeš naočala, kao ovako ulaziš na red carpet, jako je sunce, ali onda skini poslije. Aha, okej, dobro. I počešat ćeš ravno onako kosu. Slik skroz, dobro. I možeš, evo, imati torbicu. Joj, neću imati i torbicu, pa ti si full vibes. Ali torbicu ćemo staviti ovako unutra, ovo da onako držiš samo... Aha, u ruci onako čisto kao kapiram. So cool, idemo na oblačenje. Ja sam iskreno bez teksta. Definitivno pobjednički outfit. Jeste spremni? Da. Slušam. Ajde, koji će prvi, mogu ja? Ajde. E, Maja, volim se, stvarno se volim. Ali, mislim da malo nije fair. Jer je ovo kao gotova haljina. Ne, fair je, zato što si ti pobedio prošle godine koji si imao... Mića je isto obukao samo košulju koju je ostavio, to je isto cijeli outfit njegov bio. Idem dalje, sad ovako. Jako mi je lepo, ali ljudi, meni i opet nije za story. Opet mi je za neki letnji preko dana i dan. Ali dobro, duše, ne vidi od ovoga što imamo ovde, znači da treba... Pa to je poenta od ovoga što imamo ovde. Ja čekam da vidim šta ćeš ti to tako nevrovatno da izvodiš iz ormara. Pa ne znam, ali... Da. Jer ti mi svaki nije mu to. Pa ni, jako mi je lepo, ali nije mi za story. 7. Dobro. Iskreno zaslužio više, ali kao... Nije okej, poslije se svađati, sve u redu. Padre, slušam te. Da, donekle se slažem sa Dušanom za ovo, mada sam dao sam Pavi osmicu, pa ne mogu da dam manje od ovoga. Znaš šta, torbica mi je, da mi, boga, Mićo, kako Mićo ljubomora na četranu? Da, torbica mi je ono kao, mogla si komotno bez toga. Ostavit ću osmicu samo da bih bio fair do kraja. Pa meni se ovo jako sviđa, jako se zgodna ovome i super ti stoji, bravo ima. Pa, isto mi malo nije za story, ali kao šta je tu, je tu smo. Kao ne možemo puno utjecati, tako da ja bi isto 8.5-9. Slušamo, Mića. Meni uopšte nije za story, ovo je stvarno plan. Mićo, ali ti pa stvarno. Ovo je jedna jako lepa haljina, kad se vratiš s plaže, dobiješ ten i uveče za šetnju bučeš. Ja ne znam da li ti pa nije sramota. Koliko si dao Pavinom outfitu? 5. Dobro. 5 zasluženo, trebalo je možda i gore. Realno, najadvite jade jednu sedmicu. Iz jednog komada su Dušan skroz u pravu. Pa i tvoje je bilo iz jednog komada. Ali, moje najviše za story, moje večernja elegancija, a ovo je... I stvarno da, ta torbica ovo što je s tim. Ljudi, onda idemo sada u ormar kod Dušana Petrovića koji se najviše pravio pametan tokom cijelog videa da vidimo tu nevjerovatnu stvar koju će onda... Ja nisam rekao da ću da uradim nevjerovatnu stvar, ja samo moram da budem realan. Prelepo je, lepo ti stoji, nije za story. Nije vidjelo story, nije vidjelo ovo večernjeg eventa. Maj! E, sad sam se zinatio. Samo da im gdje je to. Ja od sama se potrudim. Jako sam uzbuđena. Ja vidim taj žar i tu volju u tebi.
Samo ću reći outfit in the making, Dušan se toliko potrudio. Ja moram pogledati. Ali ne kamerate, ti mani stvarno me sam... Stani, čekaj, sad imam ovo. Ne, kod, ne, jo, nije. Ljudi, jeste spremni! Story! Ovo je 10 plus 10. Imam besna. Čekajte, čekajte, da stanem da ispoziram. Znači, imamo detalj sata. Struka. Znači imamo i struke, imamo sve. Gdje nalazi da nema bretele, gdje ima ovaj moment im grudi, kao velike, kao sve. Mm-hmm. Ajde. Dobre, dobro je, stvarno Dušane. Najbolji pati. Meni, da, to pogodio je temu i meni je ovo najbolje do sada. Meni je ovo 9. Ja su to 10 mi je Kenja, bukvalno ništa mi se. Svaka ti čast, bukvalno si izvukao. Vrlo kreativno, samo... Odiza, mislim nemoj slučajno te fotke i paparaci Odiza, jer stvarno gledaš kriminalno. Sam ti rekao da će da to će to namjerno, lajde. Ja ću dat 9. Ne. Ovo svaka čast za kreativu i svaka čast. Nije ovo definitivno najbolje do sad za story, tako da deši to deši. Sad mogu ja da dam jedan da bi izgubio, šalim se. Da, za story jeste, jebi ga. Izgleda kriminalno, pozadnji 8. Pa da vidim pozadnji, molim te. Pa ne može, mora Petar da cenzuriše debelo. Ne mora, ništa. Petar je preskiću. Išle su i golije od ovoga. Vidi, vidi, top. Okay. Čekajte, we have a winner, Dušan Petrović! Ljudi, druga godina za redu. Šalim se, da li pa nije. Se, čekaj, da li se osjećaš trenutno kao tipa Lorin koja je pobedila 2 puta na Euroviziji? Da, kako? Sad ubaci neki Petar, ubaci gif. Nije, pa samo eto, ja sam se potrudio da kao bude nešto drugačije, da od neke muške stvari napravim žensku, kapir. Da. Tako Danju da. Kao effortless. A što si ti imao? Ja sam ti dala 9, što sam ljuta? Ja, dobro, pomirili su se kao sve okej. Okay. Dobro. Baš mi tako da vam se sviđa. Meni, ja bih tu dodao još svašta, ali nisam imao. Sad nema ni cipela, nema ni torbe, nema ni nakita nekoga. Ja nemam svoj nakit, stavio sam i sat. Stavio mi je sat, ne mogu da kažem od onoga što je imao, čovjek je stavio. E, ljudi. Ljudi, ovako, samo da vam kažem, ja ne mogu da verujem bukvalno da se ovo dešava, znači pritom stvarno nije preko veze, kao stvarno nismo uopšte krali glasove publike za ovo, niti bilo šta. I dečko je, znači, evo, potpuno realno pobedio, što sam ja zaista u šoku. Tako da velike čestitke za njega, a mi se svakako... Tako da, ljudi, to je bilo to, ja vas ljubim puno, a mi se vidimo u sljedećem delu i šta da vam kažem, pišite mi u komentarima šta još da snijem sa mojim komšijama na moru. Ćao!